Početkom leta singlom Synthetic band Inbox najavio je izlazak svog novog albuma pod nazivom Live from Hometown, a sada i poklanjaju svojim fanovima kompletan album u digitalnoj formi. Pre nego što pođu na koncertnu promociju trećeg po redu albuma, podelili su sa nama svoje dosadašnje utiske i planove za naredni period. Bićeš bezvredan, o čemu sve, ako ne živim strast, o čemu sve? Ako je dosadno, uzmi kredit, osiguraj babu, nije u kuću. Ali pitaj mene, gde ću kuću, šta ću? Ne mogu ja, na udobno dno, ne mogu. Meni je dosadno, ne mogu ja, kao vi. Znam da hodam po ivici, znam da u kavezu rizika nema. Dilema, dilema. Kada bi trebalo da definišeš svoj bend, kako bi ga definisao? Pa kao bend koji mnogo voli da svira, koji uživa u sviranju, koji voli žive nastupe i trudi se svoju autorsku muziku da progura što više. Mlad, perspektivan bend koji još nije postavio svoje najviše granice, ali se trudi da ih postavi što pre. Sasvim slučajno da tako kažem, mada mislim da slučajnosti ne postoje. Sa Dadom sam se upoznao, pa tako pre godinu i po dve, u Subotici, u jednom klubu, u jednom aikido klubu, gde smo počeli zajedno da treniramo i tako igrom slučajnosti došlo i do toga da sam saznao da je on muzičar i da sam ja muzičar, i onda je on je pozvao mene da dođem da sviram. Tada sam imao samo klarinet, međutim kasnije i nabavio saksofon i onda sam tako počeo da sviram s njim. Nisi moja, aha. Se međusobno družite, da je to negde najvažnije i da vas to održava. Koje su neka vaša zajednička nastojanja kada je u pitanju Inbox i u pitanju muzika koju radite? Pa da, ono što zajedno želimo u nekoj bliskoj budućnosti, a to je da pokušamo da se oslobodimo tog, tako da sad već nazovem, tereta sviranja obrada, i želimo da isključivo postojimo kao autorski bend, pa da vidimo da li će nas gazde klubova zvati kad ne osviramo ni jednu tuđu pesmu, pa da vidimo na čemu smo, da li će se to biti možda i lakše, možda i teže, možda isto. To nam je onako zajedničko nastojanje. Tekstovi pesama delo su Veselina Krsmanovića, osobe koju bend tretira kao ravnopravnog člana ekipe, a u novom albumu kao tekstopisac pojavljuje se i Dado. Iako je teško govoriti o sebi, zamolili smo ih da nam opišu svoj bend. Kojim rečima bi opisao ono što ste vi i ono što vi stvarate? Teško je rečima opisati muziku, zato je to muzika. Ne znam, doživljavam nas kao rock and roll band, ima dosta elemenata pop muzike, ali ne mogu ni da kažem pop jer funkcionišemo kao rock and roll band u smislu da
se mlatimo kombijem u smislu da imamo koncerte, sviramo po klubovima. Uglavnom oni koji se bave pop muzikom se svedu samo na estradu, a mi više smo onako koncertni, aktivni, a manje smo na estradi. Retki su prilike kao ove da ovako se predstavljamo. Mi smo bend koji voli da svira, to je ono što je najjednostavnije, koji voli da se druži, koji voli da živi ovaj način i stil života. Upoznao sam jako dobre ljude, ljude koje jako vole muziku. Jako mi je drago što sam upao u ovu priču, da tako kažem, ne samo zbog muzike, nego samo zbog prijateljstva. Entuzijazam, ljubav prema muzici, prijateljstvo, to ja mislim da sve te stvari su bitne da bi ovaj bend funkcionisalo i mi to imamo. I ja mislim da je to biti član, biti deo ovoga svega je jako dobra stvar i drago mi je zbog toga. Jedna stara priča zvuči poznato, a u uglu sobe miris kose njene. Ona sedi sama, ja sam pored nje. Više godina rada donelo je i mnogo novog iskustva i iskušenja, pa smo ih pitali i da li smatraju da su nešto možda propustili ili je trebalo biti drugačije. Možemo reći da ste posljednjih 10 godina intenzivnije aktivni. Da li možda postoji nešto u tih posljednjih 10 godina da ste htjeli da uradite kada je u pitanju vaš rad u bendu, a da po tom više niste uradili? Da ste nešto propustili? Pa da, htjeli smo mnogo toga smo htjeli kad smo počinjali, pa bilo je i razočarenja. Mislim, jednostavno, mislili smo da je Srbija plodnije tle za rock'n'roll, pa smo se onako malo poleteli. Pa je bilo malo razočarenja, ali sad smo došli, ja mislim, u neku zrelu fazu gde smo svesni gde živimo i uživamo u tome što možemo da uzmemo od muzike. Mislim, nema tu ni puno ni novaca, puno to traži čoveka. Ali smo srećni posle jedne uspešne probe ili uspešnog koncerta. Mi smo uglavnom ono što smo zacrtali to i uradili. Sad, da li je to ispalo na najbolji mogući način, mi mislimo da jeste, ali od svega uvek može bolje. Meni je malo krivo što nisam bio deo te istorije. Međutim, tako je sudbina došla, tako je to sve krenulo. I sad mi je drago što sam s njima i što sad zajedno sve građamo na neki način istoriju muzike, pop muzike, domaće muzike i tako dalje. Gledam u tebe, zar ne? Bio sam tamo, gdje se pada, a dobro me plaši, shvati me. Onda novce skloni, svjetlost diže tamo, čuje se topot, vidim sve. Ponovo hodam, lice nudi nadu, tvoje lice za ne. Ponovo hodam, nudim, bes i buku tražim, mir i spokoj sanjam te. Na kraju svake priče ruku tvoju tražim, gledam u tebe, zar ne?
onda noć se skloni, svetlo stiže tamo, čuje se topot, vidim sve. Ponovo hodam, lice nudi nadu, tvoje lice za me. Stiže tamo, čuje se topot, vidim sve. Ponovo hodam, lice nudi nadu, tvoje lice zadne. Onda noć se skloni, svetlo stiže tamo, čuje se topot, vidim sve. Ponovo hodam, lice nudi nadu, tvoje lice za ne. Nakon kraće pauze, od proletos bend Inbox ponovo je na sceni i to u velikom stilu, predstavljajući svoj novi video single Synthetic sa albuma Live from Hometown. Album je snimljen uživo tokom koncerta u Bačkoj Topoli 30. jula 2014. Na albumu se nalazi 8 pesama, a na njemu učestvuje i Tibor Maša, saksofonista koji je svojim dolaskom oplemenio zvuk benda. To je album koji je snimljen uživo u Bačkoj Topoli 30.7.2014. Reč je o velikoj bini na kojoj smo nastupali, festivalski nastup na Toleranciji. Snimatelj je omogućio da se svaki instrument odvojeno snimi po kanalima, tako smo imali mogućnost da uđemo u studio i onda da čačkamo taj live album, da ispravljamo greške. Mislim, on jeste malo peglan u tom smislu da je album tamo gde smo pogrešili, smo imali slobodu da ispravljamo, zahvaljujući digitalnoj tehnologiji, ali posebno mi je drago što je bubanj i bas gitara 100% uzet sa live albuma, znači tu ništa nije dirano. I tu je ta magija koja se u stvari uspela preneti na snimak, zahvaljujući tom bubnju i bas gitari. Ja sam ispravljao gitare, pevanje i saksofonista, ispravljao svoje deonice tamo gde smo pogrešili, ali ipak je zadržalo onaj šmek live albuma. Album sadrži 8 novih pesama. Pesme su, kako da kažem, onako, ima i mekših, ima i sporih. Na ovom albumu, negdje na pola pesama, ja se pojavljujem, prvi album na kojem se pojavljujem i kao tekstopisac, tako da sam nešto je kuvalo u meni, imao sam potrebu da iznesem neke životne dileme, trileme na površinu, da izbacim iz sebe, da mi bude lakše. I mislim da je do sad najbolji album Inbox. Kako su tvoje očekivanja od novog albuma? Mogu da kažem slobodno velika, zato što smo baš dali i srce i dušu za njega. To je live svirka. I mislim da već nekim ljudima kojima smo puštali ovako pesme nove, jako dobro prolazimo kod njih. Nije onako kao što je bilo prvo snimano, jer tamo smo svirali u studiju i ja do duše nisam ni svirao na prvom albumu, jesam dve pesme dosnimavao, ali ovo će biti, ja mislim, jako dobar prolaz. Pošto je ovo moj prvi album, gde je bilo, gde znači nikad prije nisam nigde svirao i nigde nemam ni jedan diskografsku uspomenu i doživljaj, ja se nadam da će pogurati našu karijeru, da će pomoći malo da krenemo uzbrdo i da će bend malo i proslaviti, da će se to daleko čuti. Spot za pesmu Synthetic rađen je u produkciji Gorana Cvijanova, a u spotu je angažovan mladi glumac Novosadske akademije umetnosti, inače zaposlen u Subotičkom pozorištu, Ivan Marković. U
uplašeni plaše, traži život beden, kažu bićeš bezbedan, o čemu sve ako ne živim strast, o čemu sve ako je dosadno. Uzmi kredit, osigure babu nije u kuću, ali ne pitaj mene gde ću kuću, šta ću, ne mogu ja na udobno dno, ne mogu. Meni je dosadno, ne mogu ja kao vi, znam da hodam po ivici, znam da u kavezu rizika nema, dilema, dilema. Manje boli glava, možda je sve super i strava, oplašim se da je to analgetik, anestetik, sintetik. A ti uzmi novi kredit, osiguraj sve, kaj plastika života pojedete, pa se vidi zašto ti duže jeca, gde si ti i gde je sreća. Ne mogu ja kao i znam da hodam po ivici, znam da u kavezu rizika nema, dilema, dilema. Možda je sve super i strava, oplašim se da je to analgetik, anestetik, sintetik. A ti uzmi novi kredit, osiguraj sve, ne plastika života pojede te, pa se vidi zašto ti duže jeca, gde si ti i gde je sreća. Ne mogu ja kao i znam da hodam po ivici, znam da u kavezu rizika nema, dilema, dilema. Spotu je učestvovao Ivan Marković, profesionalni glumac sa Novosadske akademije umetnosti, zaposlen u Subotičkom pozorištu, i tačno se, ko je gledao ili ko će gledati spot, tačno se vidi da profesionalac glumi. Mi smo nekada ranije pokušavali glumiti u spotu i vidi se da to nije to, mislim. Ja sam muzičar, nisam glumac i osjeti se da nije dovoljno dobro. A kod njega se osjetilo da je profesionalan glumac i da je uradio mnogo i više nego što smo se dogovorili. Mi smo pre snimanja imali onako sastanke šta će da radi na snimanju, ali on je na snimanju radio mnogo više od toga. Mislim, mnogo je smiješno bilo snimanje njegovih kadrova. I ostali kadrovi, pored glumca, su upravo kadrovi sa koncerta sa kojeg je i snimljen album Live from Hometown. Zahvaljujući društvenim mrežama, internetu, možemo i da pratimo vrlo brzo reakcije. Pa kakve su reakcije? Jeste, super su. Ljudi kažu da smo veseli, možda po prvi put da smo onako veseli. Pesma ima taj neki reggae groove i zbog toga mislim da se ljudi onako lako uhvate za nju, ali ima i ozbiljnu poruku. Poruka je o tome da mnogi navodno uspješni ljudi danas u stvari nisu srećni, da je pritisak sistema ogroman i da imati odelo kravatu nije pokazatelj sreće. Samo sanjaj, sanjaj me. Samo sanjaj me. Mirno sanja njegov osmeh lice, kao da je uvek bio pored nje. Ona mirno sanja kako spava s njim, on je bledo gleda i govori
Nakon prvog singla, bend je svojim fanovima omogućio i besplatno preuzimanje, a neće izostati ni fizičko izdanje koje će biti odštampano u limitiranom broju za potrebe predstojeće koncertne promocije i prave ljubitelje benda Inbox. Ono što ih očekuje zasigurno jeste koncertna promocija novog albuma, ali i osvajanje novih bina. Što se očekuje u narednom periodu svako jeste promocija ovoga što ste sada objavili. Kakvi su neki planovi? Evo, mi ćemo sad tokom leta, uspeli smo jedan spot, ovaj sintetik, izneti na površinu. Imamo plan da početkom sledećeg meseca nastupamo u RTS-u u emisiji Ad Libidum. To je uživo nastup za nas, vrlo značajan. Posle toga biće još par koncerata i trudit ćemo se tokom leta da na internetu se promovišemo što tiče novog spota i da stavimo na free download ceo album uskoro. A onda od septembra ćemo ići po svim većim gradovima gde ćemo naći prostor, klub, predstaviti naš album, dati mogućnost ljudima da kupe album, odnosno da im poklonimo, da popričamo, da se družimo, da se potpišemo na CD. Znači, od septembra pa nadalje bit će Beograd, Novi Sad, Subotica, gde budemo mogli srediti. Imate li možda neku nameru van naših granica da se pojavljujete? Za sad ne, voleli bi, ali vidjet ćemo šta nosi sutra. Čuva zdrave, mirno čista šrsi grudi. Beži momče ili dalje, kaže prati svoju zvezdu. Gleda sebe, voli sebe, frajer si znam da ti godi. Ma ili gde te srce vodi. Nuri ljubav u prljavoj strasti. Greh taj znam, hrani se đavoljom vlasti. Ne veruj, idi sam. Voli, takve znaju srcu priči. Nađi neku koja voli, momče svati zaobiđi. Ja bi bežao, al ne mogu, a ti možeš, hvala Bogu. Čujem ti tvojoj, nek te godi. Ma idi gde te srce vodi. Nuri ljubav u prljavoj strasti. Greh taj znam, hrani se đavoljom vlasti. Ne veruj, idi sam. A ti možeš, hvala Bogu. Čuje ti tvojoj, nek te godi. Ma idi gde te srce vodi. I za kraj, osim planova u vezi sa promocijom novog albuma, pitali smo ih i kako vide band Inbox za 20 godina. Ne znam, ne razmišljam toliko unapred. Mislim da ne mogu ni godinu dana unapred da razmišljam. Šta će biti, bit će onako. Otvoren sam, šta god. Malo sam, ja lično, oslobodio sebe pritiska da nešto mora da bude. Jednostavno puštam stvari, pa kako, šta se desi, nek se desi. Mnogo, mnogo je lakše na taj način funkcionisati. Kada gde? Volao bi, evo, tako da kažem, volao bi da uspije da se neke karte otvore, pa da nam bude lakše. Ali, daleko ću biti frustriran ako ne uspije, evo. Malo je dug period da bi se o tome pričalo, ali ja se nadam da ako sad uvatimo jedan dobar zalet, od septembra, pošto malo je nezgodan period, leti svirati, mislim da će biti sve kako treba i kako smo zamislili. Ne znam kako vidim Inboxa, ja se nadam da za 20 godina, ne znam da li će biti Inbox ili neće biti Inbox,
ja vidim nas kao prijatelje da eventualno da roštiljamo i jedemo i pijemo zajedno i družimo se i tako dalje, da će naše prijateljstvo ostati u dugo, dugo niz godina zajedno i sklopu i tako.